Kakva lepota. Što bi se ovde u narodu reklo, kao kukla ili ti kao lutka. Fantastičan je pogled ovde na sve četiri strane sveta sa Rosomačkog vrha, sa oko 1250 metara nadmorske visine. Ovde leptir može da vam sleti na dlan, a čuju se samo obrisi vetra i cvrkuti ptica. Dobrodošli u još jednu epizodu Geografije zelenog zavičaja. Ovo je priča o kukli. Da li znate šta je zajedničko svim putanjama koje krivudaju Starom planinom? Cilj, iako vode do različitih lokacija, ali svaka je, bez izuzetka, jedinstveno bogatstvo zavičaja. Gde god da skrenete kada ste na planini, jedno je sigurno, idete ka novim lepotama prirode. Mi ovog puta idemo ka selu Rosomač, jednom od udaljenijih na Staroj planini i najbližih granici sa Bugarskom. Sa raskrsnice na izlazu iz Visočke Ražane skrećemo desno, ka Slavinji. Oko ove udoline i brda i reka koja njima trsi svoj put, i mirna i brza na klackalici neravnog terena. S leve strane jedna od najvećih farmi u Pirotskom okrugu. Ona je jedna od najpoznatijih i najdugovečnijih. Postala je i svojevrsni orijentir onima koji prvi put dolaze u ove krajeve. Od pre nekoliko godina ponovo funkcioniše, a funkcioniše i proizvodnja mlečnih prerađevina. Nastavljamo ka Rosomaču. Od farme do sela deli nas još oko 3,5 km. Iz podnožja ka visinama prate nas četinari s jedne i ozelenilo drveće s druge strane puta. Potom preovladava zelenilo. U Rosomaču, udaljenom oko 30 km od Pirota, sada živi desetak meštana. I za ovo selo karakteristična je nekadašnja arhitektura ovog kraja. Seoska crkva posvećena je Svetoj Petki. Izgrađena je u 19. veku, prema nekim podacima oko 1870. godine. Rosomač je nama ovoga puta početna tačka uspona. Put ka Visu sada je pak pre ulaska u Rosomač iz pravca Pirota. I Vladimiru Maniću, sela ovog kraja decenijama su često polazna tačka u istraživanju planine.
na još jedno putovanje u ovaj deo zavičaja kreće sa nama. I na planini smo sa višedecenijskim dokumentaristom Lepota stare planine Vladimirom Manićem. Vlado, sada i zvanično, dobar dan. Dobar dan. Kako si za dobar kadar, ovde nema prepreke na planini? Nema ovde loših kadrova. U svaku godišnju dobu ima neku svoju draž, svoju lepotu. Da. A s razlogom smo skrenuli sada sa glavne staze. Rekao si da je ovde prizor fantastičan i Rosomački vrh nam je sada s leve strane. A zapravo sva ova sela koja su nam u podnožju sada su... Da. Poznata po stočarstvu od vajkada. Baš tako. Uh-huh. Na Staroj planini nekada se čuvalo i preko 200.000 ovaca. Uh-huh. To je otprilike bilo u vreme između dva svjetska rata, prvi i drugi svjetski rat. Kasnije taj broj se postepeno smanjivao, tako da 70. godina, 80. kada su ljudi počeli se seljavaju iz ovih krajeva, kad su išli u gradove da rade u fabrike, i broj domaćinstva se smanjivao i na taj način u stvari se i smanjivo broj stada. Da. Fantastična je priroda ovde i bogat je biodiverzitet, jesam li u pravu? Tačno, Stara planina je jedno, ne jedno, nego najbogatije područje sa florom i faunom u Srbiji. Preko Konkretno ovaj kraj, šta čini bogatim što se tiče biljnih vrsta, recimo? Preko 1300 predstavnika biljnog carstva, samo kad reču o višim biljkama ovde, baš na ovoj teritoriji, područje Rosomačkog vrha, dolina Jeličke dojke Inačke reke, dolina Visočice i tako dalje, naravno i gore prema vrhovima. 256 vrsta ptica, od kojih je 7 vrsta pred istrebljenjem, to jest veoma retkih vrsta. Dakle, bogat je i životinskim svetom ovaj kraj. Životinski svet, naravno, znači sve vrste, znači od jelenske divljači, divlje svinje, vukovi. Kako se zapravo zove ovo mesto sada gde mi šetamo? Ovo mesto zovu meštani sela Rosomač, zovu Preslap. Nalazimo se na teritoriji atara sela Rosomač. Dole se vide doline Dojkinačke i Jeličke reke, tamo iza nas je dolina Visočice. I tamo nama Vidlič, s leve strane, naravno, Rosomački vrh, to jest kukla koji narod drugačije zove kukla. Pre nego krenemo putem nazad, Vlada sa nama deli još jednu interesantnu činjenicu, skoro vidljivu golim okom sa Preslapa, prevoja koji je prirodni graničnik dva atara. Pećina se nalazi baš ispod ove prve stene, ne vidi se od drveta, sada od ove bukve. Mislim da je 20-30 metara unutra duboka ta pećina. Ja sam se obično sakrivao kad ide neko nevreme tamo kad sam snimao. Kažem, veoma teško se nalazi, ko ne pozna teren ne može da je nađe. Ali evo kažem, zanimljiva stvar, postoji čak priča da su tu zlatari nekad tražili zlato i tako dalje. Možda su tu sakrivali nekad i hajduci jer je jako skriveno jedno mesto, vrlo zanimljivo. Tu redko ljudska noga kroči, maltene, u tim stenama, jer je predeo, zaista ovako je, teren je nepristupačan, vrlo opasan i tako dalje. I samo retke izljubljenice u prirodu, u stvari tamo si ulaze i dolaze, znači do tih mesta. Pa negdje 30 metara, ja sam jedino što sam vidio tamo slepe miševe. Inače, suva je pećina i tamo sam vidio neke merdevine, možda su to neka zlatari tu si ulazili. Ima, ide se pravo, onda ima kao neka jama dole i ulazi su, tu kažem, redko ko kroči jer je stvarno nepristupačno i teško se dolazi do pećine, ali onaj koji znači, želi da vidi tako nešto, on sigurno može da je pronađe. Vraćamo se na put ka vrhu. Divlja je i kamenita staza, ali jasno vidljiva, okružena drvećem, cvećem, žbunjem. Kamenje tone u travu s usponom,
pred nama je putanja kroz zelenilo. Podupred stenama visine 50 metara, ovaj vis domaćin je pogledu na sve strane. I ka svakoj je nemerljiva lepota prizora. Fantastičan je pogled, Vlado, odavde sa 1250 metara nadmorske visine, ali ono što meni skreće pažnju jeste zaista bogatstvo biljaka koje ima ovde na ovim livadama, ajde tako da kažemo. Ima li neka koja je posebno specifična baš za Rosomački vrh? Ja najviše volim kad vidim ovde endemičnu vrstu Janki Ljiljan. Najviše sam je nalazio na Babinom zubu, ali povremeno nađem i ovde, znači na Rosomačkom vrhu. Znači, možemo sad da naiđemo na nju ovde? Možda u ovo vreme baš mi trebalo. Kako izgleda? Ona, pa negde 30 cm je visoka, žute boje, tako da, ali evo gledam recimo i mnoge lekovite bike ovde, kao recimo majčina dušica, onda divlja čubrika koju zovu drugačiji retanski čaj. Onda hajdučka trava, žuta hajdučka trava posebno, pošto ona isto dosta retka, imamo belu hajdučku travu, ali žuta je ipak ređe, mnogo ređe. Da, veliko zaista bogatstvo kada je reč o biljkama, evo ovih nekih žutih sada koje prolazimo, ali da. Nije to ona endemična nije, vrsta. Nije, ona je dosta višlja veća. Da, da. I da. Možda je jedna od najlepših biljaka koje sam ja uspio da snimim na Staroj planini. Da, ovo što je interesantno, ja rekao malo čas 1250 metara nadmorske visine, ali prizori su zaista fantastični gde god da se okrenemo, na koju god stranu sveta. Pa, Rosomački vrh ili Kukla je jedan od najlepših vidikovaca na Staroj planini. 1250 metara nadmorske visine, vide se mnogi vrhovi Stare planine, kao recimo što je Kom, zatim Tupanac, tamo Kopren. Kada je vedrije vreme, vidi se i Mižor čak. Onda dakle, vidimo... ispred nas je Kopren da. I Mižor, koji trenutno ne možemo baš... Nije baš vidljivo, da. Dobro, pa... Znači, a iza nas? Šta je recimo sada iza nas? Iza nas je Vidlić. Vidlić, jedan od planinskih lanaca na Staroj planini. Mnogi misle da Vidlić nije, ne pripada Staroj planini, ali u stvari on je sasvim deo Stare planine. A kada govorimo sada, ti rekao smo ovde Kopren i potom Midžor tamo u nastavku, a dalje, evo sada se krećemo duž ovog Rosomačkog vrha. Ovde šta možemo da vidimo? Je Srb Sirovišnica, onda Tupanac, tamo Srebrna glava i zaista posle toga na kraju je tamo se vidi Kom koji je u Bugarskoj stvarni. Vlado, leptiri nam ovde sleću na dlan, a bukvalno nam je na dlanu i pogled ka mnogim selima. Ko je ono tamo što vidimo najbliže, čini mi se? Prvo selo je Jelovica, tamo je, maja se vidi brlog, pa onda Dojkinci. Znači, to je u stvari dolina Jelovičke reke, dolina Dojkinačke reke, tamo gore vidimo Arbinje, zatim Ponor, Kopren,
To su neke od tih mesta koje sada vidimo i dole naravno ovdje vidimo preslop gdje smo malo pribili. Da. Ono što možemo da vidimo kada posmatramo odavde ova dva sela jeste da su ona zapravo gotovo pa sa, simetrična sa dve strane jednog ovog prevoja. Pa jeste, tu se dole ove spajaju Dojkinačka i Jelovička reka na Jelovičkom Vrelu, kamp naselje Vrelo i kasnije kod Visočko Režane se ta reka uliva u reku Visočicu. Ja ovdje sam dosta dolazio snimajući i ne samo biljke, nego sam snimao i životinje, a posebno bih izdvojio, snimao sam riđe mišare i suro orlove. Uh-huh. A, suri orao je jedna vrsta koja je na Staroj planini bila nekada mnogo, mnogo više nego sada. A, do 2015. godine na Rosomačkom vrhu se gnezio jedan par surih orlova, nažalost sada se ne gnezdi. Jesu li gnezda bila možda negdje u blizini ovdje na ovim stenama? Suri oro se gnezdi uglavnom na policama, znači na policama ili u nekoj manjoj pećini. To je zaista jedna retka vrsta danas, ne samo na Staroj planini, nego u Srbiji. U Srbiji se pretpostavlja da ima negdje oko 50 parova, na Staroj planini ne znam da li je ostalo još nekoliko. Uh-huh. To je krajnje ugrožena vrsta kojoj naša država posvetila dosta pažnje, to je da bi se zaštitio suri orao, to je da se očuva na neki način makar i nekoliko parova. I, tako znači, da, nadletali su orlovi ranije godinama? Baš tako, mnogo više. Ne samo suri orlovi, nego i tu je bilo i beloglavi sup i orao bradan. Onda kada je bilo stoke, znači kada je bilo stoke, jer se uglavnom ti beloglavi supovi su lešinari, hranjeni su uginulim životinjama, a suri orao uglavnom se hrani glodarima, zečevima, sitnim životinjama, može i neko recimo da bude nelovniku i čak i srna i neko divlje prase manje i tako dalje. Ima li ovdje srna? Ima dosta, ima i srna, ima gore na visokim vrhovima planine ima jelena, čak izabeležen slučaj da se vidi recimo da su vidjeli i medvede koje uglavnom nekada ih je bilo mnogo više, sada uglavnom su s bugarske strane Stare planine. Vlado, a kada vidim ja sad ove, kako da kažemo, rupe u stenama, jesu one pogodne recimo za gnezda, tako, orlova i velikih ne samo ptica? Za sure orlove, nego i za ostale ptice koje su nekada, kažem, znezdile ovdje. Sad ovdje sam vidio vetruške koje su sudržale, vetruška soko, sivi soko, tu je i gavran i tako dalje. To su uglavnom te ptice grabljice kojih sada trenutno ovdje ima. Inače, to je idealno stanište za suro gorlave i druge ove grabljice. Nažalost, kažem, uglavnom je to ljudski faktor. Znači, nekada kada je bilo više stoki, kada je bilo više ljudi, tu je bio je bogatiji jelovnik za te ptice grabljice. Mm-hmm. Ali suro gorla dosta su uništavali, nekada su postavili otrov za vukove i lovci, tako sam bar čuo tu priču i kažu da je tada dosta je desetkovan brojnost je desetkovana, nažalost. Šta nam zapravo govori bogatstvo te faune u ovom kraju? To je automatski negdje i srazmjerno bogatstvo sve ove prirode, jer ne žive baš sve životinje u svim krajevima. Baš tako, Stara planina, kao što znate, sada je nacionalni park, bio do skore je park prirode. Da bi se tako jedno područje zaštitilo, znači zaista treba da obiluje mnogim biljnim i životinjskim vrstama, koje su pogotovo, znači koje su retke, mnoge su predistrebljene, mnoge su istrebljene, kao što recimo je staroplaninski zvončik, koji nažalost sada nije, nema na Staroj planini. Šta je to? 90. godina kada kažemo? To je jedna biljka koju su 90. godina na Babinom zdubu pronašli botaničari Bojan Zlatković i Vladimir Radjelović. Inače, da se ja pohvalim da imam jedini video materijal o toj biljci. Bilo je do 90. neke godine stanište tog staroplaninskog zvončića, međutim,
kasnije se izgubio na neki način. Kažem, to ipak je to ljudski faktor, najezdom turista na Babinom zubu. To područje je dosta, kažem, i uništeno. Tako da biljka koja je imala tercijarnu starost je nestala na neki način pred našim očima. Mislim, recimo, biljka koja je se uspela se održi milijone godina, sada je nestala u naše, baš u naše vreme, i to zahvaljujući nebrizi našeg čoveka, današnjoj civilizaciji. Zato je vreme da i sada apelujemo da brinemo o prirodi kada u njoj boravimo. Vlado, je li sada ono mesto gde je zapravo bilo to jedno gnezdo orlova o kom si mi malo čas govorio? Pa nekada je tu su bila gnezda surih orlova, kažem, pogodne su stene za te ptice grabljivice. Suri orao, on je se gnezdi na više lokacija za zadnjih 10 godina, recimo možda se gnezdi na 3-4 lokacije. Tako da, kažem, to su pogodna mesta za gnežnje surih orlova. Ja sam tu dosta vremena proveo snimajući ne samo te ptice grabljivice, nego i životinje, i biljke i tako dalje. I zaista jedno idealno mesto za osmatranje, za snimanje pejzaža, slikanje i tako dalje, i za odmor, naravno. Pejzaž je ovde neverovatan, gde god da se okrenem. Ali samo onaj koji voli prirodu, znači koji, ja sam tu rođen na ovim prostorima, tako da na neki način dosta i poznajem ovaj teren, ali sam i ljubitelj prirode. Da, i sada smo ostali samo dužni da kažemo šta je s one strane, ta od nama levo odavde, u daljini. U daljini to je Vidlić, još uvijek je Vidlić, tamo on se prostiri iz Bugarske, pa tamo sve do Pirota, do doline Nišave, preko 30 km, sve uz dolinu reke Visočica. Idemo onda dalje da uživamo u ovim pogledima, Vlada, i da beležimo još kadrova, fantastičnih. Pod Rosomačkim visom prepliće se bogatstvo biodiverziteta. Nad Vidikovcem prostranstvo nebeskog svoda, na visu mir, tišina i priroda. Izvorna, za disanje punim plućima.